Mi si jedno koka. Ovako ide. Pa nisam još lijepa. Ovo sad. Znači, pošto Neda svira pre nas. Ajde, neka Slovenija čuje kako to Pa eto sad, ovo nam je u stvari premijera. Tako. Išla ću super. Još uvijek nisam našmikala. Ajde bok. Pogledajte mi namke kako se sepe ko... Što imaš ovo? Tate nosi moja baka. Ovo ide na mene. Znači ona se prvo skida, što znači bar. Ovako izgleda, ne počneš da stegam. A ja ovak izgledam kad se probudim. Biće to sve dobro. Jedan ima i drugi nema. Nisi cijeli. Nora hiša, Nora hiša, sem nam je Nora hiša, dene se ne Napila sam mala, napila sam se. Prvi sutra ne smete da previše pojedete. Onda ni ne idem. Silija, di si? Za rođendan. Ajde da te čekaju, je? Još malo. Nebo mi je palo, bio je to šok. Neka druga sjedi pokraj dečka mog. Mislila sam da sam bila voljena. Propala je ljubav iste kao rok. Dajte nešto jače, kasno je za sok. Ništa više nije ko što izgleda. Sreća mi je da nas prolila. U lice piće hladno. Ali ja imam svoje cure da me spase kad je gadno. Učiteljice su došle i ne smije biti loše. Napila se mala, napila se prvi put. Da sam prije kamo sreće za nas dvoje. Napilo se društvo, a ti sad si zabrinut. Jer si bivši, a ja spremna sam za bolje. Spremna sam za bolje. Učiteljice su došle i ne smije biti loše. Napila se mala, napila se prvi put. Da sam prije kamo sreće za nas dvoje. Napilo se društvo, a ti sad si zabrinut. Jer si bivši, a ja spremna sam za bolje. Spremna sam za bolje.